Poštovani prijatelji, braći i sestre, pomaže vam Bog. Dobrodošli u emisiju Pitanje i odgovori u kojoj otac Miroslav Jovanović odgovara na vaša pitanja. Oče Miroslave, pomaže Bog i dobro mi došli. Bog dobro dao vama, vašoj porodici i svim našim gledalcima. Amin Bože daj, da smo živi i zdravi. Oče, posle vaše emisije stiglo je mnogo pitanja. Puno i mnogi bi izašli sa vama da se nadmudruju. I svaki čovjek ima pravo da iznese svoje mišljenje. Sve donde granica treba da bude da uvažava, dakle, ovo sagovornika i da argumentovano raspravi. Ukoliko ta rasprava prestoči se u neka vređenja i tome slično, to treba prekinuti. Ali naravno da ne obeshrabrujemo ljude, znači možda ne mora se da se slažemo oko nečega, ali to ne znači da treba da budemo neprijatelji. Pa dobro, oni to tako misle, ali mi ćemo to, zdravlje Bože, da rešimo. Evo, stiglo je puno pitanja, pa da krenem. Da. Evo, prvo pitanje, oče, mogu li se osvećivati automobil, bicikl, motor i tako dalje? Pa pre svega u hrišćanstvu je čovek najveća svetinja, zato je Hristos, zato kažemo da je čovek ikona Božja. Dakle, zato mi imamo recimo i ikone, dakle mi se ne klanjamo drvetu ili ne znam, medijapanu na kome je izobražena, nego se klanjamo tom liku, dakle gledamo dakle, u tom budućem vremenu, jer Bog nije Bog mrtvih, nego Bog živih. Shodno tome, hrišćani su određene predmete, dakle imamo ubrus Hristov, erige apostola Pavla, mošti svetitelja, čak i neke predmete koji su bili u dodiru sa svetiteljima da hrišćani poštuju. Tako i mnoge stvari, ne samo žive prirode, ne znam, poput, ne znam, kućnog ljubimca, ne znam, cveće koje neko gaji, pa ga gaji sa puno ljubavi, zaliva ga i tako dalje, nego i prema predmetima ukazujemo određeno poštovanje i mi hrišćani, dakle, sve u svome životu osvećujemo, dakle, kroz molitvu gledamo na stvari. Tako isto veže se čovek, ja se sećam jednog prijatelja mi koji kaže da je odustao od prodaje automobila, ali su deca danima plakala zbog toga, nisu htela da tata prilazi, vezali su se emotivno i tako dalje. Mnogi ljudi se vežu, ne znam, za mi koji smo biciklisti i tako dalje, pa se veže za taj predmet i tako dalje. Ako ti je drag, naravno, auto je nešto čime putujemo, dakle, obilazimo, ne znam, manas, ako smo vernici, odlaze ljudi na odmor i tako dalje. I onda hrišćanu znači da se taj predmet, dakle, osveti. Tako da i u molitvama, u trebniku ovo imamo razne molitve, pa tako i molitvu za svećenje raznih predmet, pa poput automobila i tako dalje. Tako da je sve preporuka je da hrišćanin čovjek sve ono u čemu dodiruju i tako dalje da čita nad njim molitvu ili da ga osvešta. A mnogi smejavaju oče to, taj čin. Evo ima, na primjer, čovjek kupio, ima na YouTube-u, na društvenim mrežama, kupio automobil i onda pozvao sveštenika. I onda su to mnogi izokrenuli i ismejavaju to. Pa gledajte, u kom smislu ismejavaju? Što, recimo, postavljaju da sveštenik osveštava automobile? Mi smo skoro osveštavali bicikle, što to niko nije postavio na YouTube-u i tako da. Neko je bilo smešno, neko bi rekao, da, vidite, malo se skromnost pokazuje, ne znam, šta već. Ljudi gledaju to kroz materijalnu ovo prizmu i tako da je. Naravno, ne treba preterivati u nekim stvarima. Imate, recimo, ima smo slučaj da žena dođe traži osvećenje mobilnog telefona, recimo, i tako dalje. Treba se neka molitva pročitati i tako dalje. Treba, bitan je čovek, a ne, što kažem, predmet, ali ukoliko dolazim u tom čoveku, znači to. I naravno, sad se sve živo, vidite, skači se na YouTube i tako dalje, ranije nije toga bilo, pa to nije toliko bilo vidljivo, a sada mnoge stvari, recimo, koje se nekom sviđaju, recimo, vidite, ne znam, sveštenika na nekom veselju ili ne znam, nekoga snimi slučajno, pa se postavi to, ne znam, na neku društvenu mrežu i onda šta, mislim, morate da znate pozadinu svega da biste mogli da nešto ovo kritikujete. Tako da mi smo uvek nekako kritični, uvek bi da ne, o nečemu nekako negativno ovo komentarišemo, a ne pozitivno. Ne se gledamo realno stvari. Oče, kad ste pomenuli to, sad meni nešto prođe osveštavanje kući. Koliko je to značajno za pravoslavnu porodicu? Pa značajno je, pazite, to je objekat u kome vi boravite, da je porodica, da se, ne znam, rode vam se deca, tu odrastaju, tu su vam roditelji, što kaže, emotivno ste vezani. Ljudi, ne znam, prodaju auto, pa im je teško, a kamoli kada prodaje, recimo, kuću, emotivno se veže i tako dalje, tu je rođen mu deda, pradeda i tako dalje, tako da svakako znači, kažem, hrišćani sve u svemu sa čime dolaze u dodir ovo osvećuju i kroz molitveni taj koncept gledaju na stvari. Oče, treba mi savjet, izgubio sam poverenje u svog duhovnika, šta da radim?
Pa gledajte, mi često imamo te neke rasprave, to ćete često čuti, ja recimo kad gostujemo tako na nekim emisijama uživo i onda imate javljanje u programu i kaže zašto je, ne znam, sveštenik toliko uzima za vodicu i tako dalje i tome slično. Sve mislim da to nisu problemi, pre bi ja rekao moje lično mišljenje, nisu toliko finansijske prirode koliko su etičke prirode i stvar je u tom narušavanju međuljudskih odnosa, znate. Sveštenik možda nije zadovoljan nagradom koju govori, recimo ima, kaže sveštenik, ne znam, dao mi 200 dinara, tu stoji paklica Marlboro cigareta koja košta 600 dinara, ne znam, i tako dalje. Smatra da ga ovo omalovažio i tako dalje. A neko, pa mislim što kaže, mi smo poslovično kao Piroćanci, ovo što kaže izdašni oko tih stvari, i onda je posljedica, gledamo kroz prizmu tog materijalnog, i onda je to posljedica narušavanja tih međuljudskih odnosa, da svako nešto je nezadovoljan nečim. Apostol Pavle kaže u poslanici Efesima ili Korinćanima, sam siguran, kaže koliko do vas stoji imajte mir sa svima. Tako da zadatak nas hrišćanina, bez obzira da li je neko svešteno lice, da li je neko miriran, jel pred Bogom, dakle da kad stanemo na strašnom Hristovom sudu, ovo, svi smo u crkvi jednaki, dakle sveštenstvo je jedno od službi u crkvi i tako dalje, onda ćemo dakle dati odgovor kakav je bio naš pre svega odnos sa ljudima. Da li je naš odnos sa ljudima bio taj misionarski, da smo mi privlačili ljude ka crkvi? Bez obzira, kažem, da li je neko sveštenik ili miranin, i miranin takođe ima tu ulogu da ljude privuče u crkvi. Dakle, i na osnovu toga, dakle, taj koncept međuljudskih odnosa, kad se tu reši, problemi će sami po sebi da se oko toga reše. Tako da uvek treba sa čovekom razgovarati, bilo ko. Ja se sećam ovo jedan projekat Zemlja živih, gde recimo vodili smo te kampove oko narkomana i tako dalje. I onda je otac postavio njih uokolo da svakome terapija jedna od tih, da svakome kaže u lice šta misli o njemu i tome slično. Ovo ja kažem, pa to je svima nama potrebno u principu. Jer prve hrišćanske ispovesti su bile, vidite kad odete kod, ne znam, gledamo ovim američkim filmovima kod psihologa, pa onda oni alkoholičari, narkomani, svi stoje u krugu i svako priča neku svoju priču. Vidite, prve ispovesti imamo zabeleženo u Siriji da su bile takvog karaktera, da je svako svakome mogu otvoreno da kaže, to je mnogo dobro za međuljudske odnose. Znate, mi ovako često imamo to da smo ovako sve što kaže za stolom dobri i tako dalje, vi odete, ja sad o vama, pre nekim drugim pričam sve najgore o vama. To ne valja i to nije hrišćanski i to kod hrišćana treba da se menja. Hrišćanin uz sve poštovanje treba da svakome kaže, i vernik, recimo, ja kod mojih vernika praktikam, nekome se nešto ne sviđa i tako dalje, pa možemo to da promenimo, možda on greši, možda ne zna neka pravila. I tako da ako uspostavimo taj dobar odnos, dakle pastira dobrog sveštenika i jagnjeta u stadu Božjem vernika, ako taj odnos bude dobar, neće imati tih problema na te, jer svi smo mi različiti, znate, kao ljudi, i po temperamentu i u nekoj psihologiji, u mentalitetu, shvatanjima nekim i tome slično, ali uz međusobno razumevanje i mnogi problemi mogu da se lakše reše. A oče, sad kad ste to rekli, da li vašem duhovnom stadu ili vašim duhovnim čedima dajete, da li ih korite kada rade nešto pogrešno i da li im dajete epitimiju? Ja sam, na primjer, u skoroj vreme imao, radio sam neke loše stvari, malo je hvalio da dobijem epitimiju od svog duhovnika. Zato što me on više puta upozoravao, nemoj to, ja sam, da sam bio slep ili šta je. Da li vi vaše duhovno stado korite, da li ih popravljate? Kako prilazite, da li kritikom ili... Pa evo, oko toga, znači ako duhovnik nije, recimo, parohijanin vaš i tako dalje, sve zavisi od čoveka kakvog duhovnika bira. Ovo, i kakav je, recimo, ja sam kao mlad sveštenik imao, to sam rekao, nikada više neću raditi, jednoj ženi sam dao ovo epitimiju i možete epitimijom da nekoga na te razočarate, da ga izgubite, da on ode iz crkve i tako dalje. Moj stav je da ja mogu nekoga da savetujem, znači ako je već došao da me pita, da mu ja dam savet zbog toga. Ovo, pa na njemu je, dakle, na njegovoj savesti je, dakle, kako će on da postupi s određenim stvarima. Zna se ako neko je počinio, ne znam, težak greh, recimo ubistva ili ne znam šta već, ovo da tu morate, znači epitimija, mnogi ljudi smatraju da epitimija znači kazna. Epitimija ne znači kazna, epitimija u stvari lek. Dakle, vi kad odete kod doktora na neku operaciju koja je bolna,
ali mora da se izvrši jer je do život vam zavisi od toga. Dakle, epitimija treba da bude ne kazna, već da bude lek. Vi morate čoveka kada vam dođe, što kaže Hristos, se više raduje kada on je pričao onih 99 ovaca, dakle jedna se izgubila, pa se više raduje to jednoj nego ovi 99 koji su već u toru, koji su već tamo u stadu. Zašto? Jer ta ovca, mnogo se ovo milosrdni otac raduje onome sinu ovo koji je iz daleka išao, pa kaže dajte da se veselimo. Raduje se kad grešnik dolazi na pokajanje. Mi kad čovek nam dođe sa određenim problemima, mora prvo da vidimo da čoveka oslobodimo, dakle da on tu bude, da dođe u crkvi, a onda kasnije mnoge stvari lakše idu. Tako da epitimija, mislim, neki sa sve zavisi, kažem, sveštenici su ljudi i tako dalje, sve zavisi kakav stav neko prema nečemu ima. Imate ljudi koji su, to je Vladeta Jerotić, blaženo počivši, govorio, ovo, imate ljude koji su strogi prema sebi i strogi prema drugima. Imate ljude koji su blagi prema sebi pa blagi prema drugima. Imate ljude, duhovnike, to su najbolji duhovnici, kaže on, koji su strogi prema sebi, a blagi prema drugima. Znate, i vi vidite iz njegovog, patrijarh Pavle bio takav, ovo jedan od njih, i vi vidite prema njegovom životu, prema životu vašeg duga, recimo, ne možete vi tražiti, recimo, imate neko sveštenika, pita vernika, recimo, pred pričešće, jel pušiš? A samo on puši, pa onda ga nemoj to pitati, nemoj biti licemer onda. Znači, ako ti nešto ne ispunjavaš, ne možeš to tražiti od drugoga da on to isto ovo ispunjava. Tako da, opet kažem, i tu je stvar međuljudskih odnosa. Znači, ti odnosi, ako nisu dobri na toj relaciji, onda ni duhovni život ne može da bude dobar. Znači, kroz tu konstelaciju, dakle, kroz epitimiju, koja služi, dakle, kao lek, a ne kao kazna, služi da se vernik popravi. Recimo, znam da u epitimiji ovo dam da recimo, konkretno neko dobro delo uradi i tako dalje, on to jedva čeka i tako, eto, to je epitimija. I onda vidite da čoveka nekako motivišete tu, a ne da ga sputate. To je najgore. Oče Miroslave, da li je dobro da se kuća kadi tamjana? Pa svakako, prijatni miris tamjana, što kaže naša porodica je mala crkva, kaže apostol Pavle, tako da je dobro, dakle, i kuću, prostor gde živimo, da okadimo tamjanom, da imamo neki kutak za molitvu, da imamo ikone, to dosta znači, dakle, vernom čoveku, dakle, imate ljudi koji imaju stalnu potrebu za to molitvom i da onda ovo mimo zvaničnih službi i ovo u crkvi, da u svojoj kući čita akatiste i druge jutarnje, večernje molitve i naravno uz prijatni miris tamjana. Da li je greh koristiti kontracepciju, anti-baby pilule i tako dalje, tako dalje? Pa mnoge i hrišćanske i nehrišćanske zajednice su zauzele stav oko ovoga pitanja, bar je meni do sada nepoznato da je zvanično, ali svakako kod pojedinaca, kod pravoslavnih hrišćana u neku ruku, dakle nije zauzet zvanični stav, ali ovo treba oko toga, dakle, diskutovati. Pre svega, mi kao duhovnici ispovedamo ljude, mlade ljude, vidite da se i granica ovo ženitbe udaje pomera, dakle ljudi su u 30. i 40. ženi, da imaju razne partnere koje ovo menjaju i tome slično, dakle imaju odnose i tako dalje. Tako da što se tiče tih kontraceptivnih sredstava treba razmisliti, ne svih, dakle pre svega tu se treba konsultirati sa medicinom. Te anti-baby pilule i tako dalje, ne znam koliko je to, ja sad ne ulazim, to je stručni domen, dakle za ginekologe, ali koliko je to zdravo i koliko to može da naruši zdravlje žene, kao što može nekorišćenjem kontracepcije pa da dođe do neplaniranog, dakle, začeća i onda se dešavaju gori gresi. Recimo, imate situaciju da se, recimo, i u Srbiji i u Belgiji, recimo, sad su stari podaci, ali mislim da se to nije mnogo promenilo, imate na godišnji nivou 200.000 pobačaja, a u Belgiji imate 5. Dakle, što govori da pre svega i mi moramo da imamo sa hrišćanskog aspekta neko seksualno obrazovanje, dakle, da se o tome, dakle, govori i da se radi sa omladinom i u braku, znate, većina ti pobače ne rade devojke, nego žene. Ovo, i sad lako je tu i osuditi i tome slično. Ne treba mi da osuđujemo nikoga, ali treba da apelujemo na svest ljudi, da apelujemo na svetinju života. Dakle,
ovo ljudi imaju potrebe, u braku su i tako dalje, apostol Pavle čak što više govori za te bračne odnose, dakle u postu, kaže po dogovoru odvajete postelju. Dakle, ne može to da bude, i to imamo recimo kao duhovnik, susrećemo sa svim tim stvarima, da se muž žali na ženu, žena na muža i tako dalje. Dakle, brak je svetinja, a post je jedna crkvena disciplina i tako dalje. On kaže u postu po dogovoru, dakle, odvojite postelju, dakle, ne spavaju zajedno i tako dalje. Znači, ali po dogovoru, ne možete jednostrano odlučiti, jer ste u braku i tako dalje. I to su sve ti neki odnosi, to je veoma široka tema, o tome bi moglo dosta da se ovako priča, ali suština je u tome da čovek treba da vodi i u tim odnosima računa, da recimo zarad zadovoljstva povredi drugog čoveka i napravi jednu fatalnu grešku koja će celog života da ga ovo prati. Jer koliko imamo recimo čak i ostavljene dece, rode se pa ih ostave majke, ili očeve koji ne žele da priznaju ovo decu, desilo se šta, ili da plate, ajde očisti to i tako dalje, neželjeno ili ne znam šta. Dešavaju se naravno iz medicinskih razloga kada lekar kaže da mora, ako je život majke u pitanju i tako dalje, recimo imate problematično sa zdravljem i tako dalje, ali opet onda iz tog razloga bi se trebalo razmišljati o upotrebi pojedinih kontraceptivnih sredstava koje bi možda trebalo da imaju blagoslov, da ne bi došlo do nekih gorih, mnogo gorih stvari. Koliko se treba pričešćivati godišnje? Pa Sveti Avrosije Milanski kaže da onaj ko nije dostojan da se pričešće jednom dnevno, nije dostojan da se pričešće nijednom godišnje. Šta je želeo time da kaže? Mi hrišćani, dakle, mi stalno govorimo o pripremi za sveto pričešće. A o Svetom pismu Hristos kaže, bdite i molite se jer ne znate kad će pravedni sudija doći. Dakle, u ranoj hrišćanskoj crkvi ste imali ovakvu situaciju. Da recimo onaj vernik, koji, pošto su oni malte ne bili kao porodice, svi su se znali, tako da čak su na vratima, kad sveštenik kaže dveri, dveri, premudošću, pazimo, ne misli se to su sada dveri one na oltaru, misli se na dveri, na ulaz na crkvena vrata, da neko od nezabožaca ne uđe, da ne bi on skrnavio hram, pa zato su i oni koji nisu kršteni bili na službi do određenog momenta, pa su onda morali da izađu u pripratu hrama da stoje, jer je liturgija tajna. Za hrišćane velika tajna i velika svetinja, primanje tela i krvi gospodnje. I onaj koji se od vernika u ranoj hrišćanskoj crkvi nije pričestio, morao je pred sveštenikom i pred zajednicom da da odgovor zašto to nije uradio, jer se onda on smatrao nekim tešnim grešnikom, zašto je onda uopšte kako smeo da uđe u crkvu. Međutim, danas u savremenom društvu mi imamo jednu situaciju gde ljudi to shvataju kao svetinju i onda od nje imaju straha i te ljude treba razumeti ovo i onda se oni pripremaju postom, molitvom, ne znam i tako dalje. Uvek što kaže koliko god da se pripremamo, mi moramo da pogrešimo negde i opet da učinimo neki greh ili recimo, ne znam, što kaže Sveti Jovan Zlatoust, odnosno prorok Isaija, kaže badava postite, a bijete se pesnicama bezbožnim. Dakle, što kaže jedan savremeni duhovnik, kaže badava što ne jedete ovo svinsko ili goveđe meso kad jedete ljudske džigerice. Znate, to je takođe mnogo veći problem, dakle, u vezi posta i tako da. Dakle, mi kao hrišćani moramo stalno da budemo spremni. Dakle, ne smemo da imamo izgovor. Dakle, normalno da smo mi grešni. Crkva je, Hristo sam kaže, nisam došao pravednike, no grešnika da zovem pokajanje. Ne trebaju zdravi lekara, nego bolesni. I on upravo dolazi zato, zbog svakog od nas, on nas sve čeka. Ali stvari od nas, ja pitam ljude, koji se često tako ustručavaju, ne priđu, ne znam, 3-4 puta godišnje ili samo u postu, kolika je naša želja za Hristom, koliko mi imamo želju da primimo Hrista u sebe, to je takođe pitanje, znate, ili nam je to izgovor, eto, da ne želimo da primimo, a on kaže, ko ne jede telo moje, ne pije krv moju, nema život večni. Dakle, presjedinjenje sa Gospodom, to je pričešće, znači pričistiti se međusobno, kao što apostol Pavlu poređuje crkvu sa ljudskim organizmom, da je Hristos glava, svi mi smo udovi i čak i onaj mali nokat ima neku svoju funkciju, ulogu, dakle, ničija uloga nije nebitna u tome. Dakle, time potvrđujemo da smo članovi te blagodatne zajednice i kroz tu zajednicu se spasavamo, ne možemo da se spasavamo sami, individualno, nego kroz zajednicu, kroz pričešće i zato se hrišćani na dan Vaskrsenja, to je mali Vaskrs svaka nedelja, apostol Pavle kaže skupljaju na jedno mesto radi lomljenja hleba. Iz toga posle idu agape i
tako da je što mi sad uvodimo nakon liturgije, dakle nakon liturgije pričešća se ljudi malo da se u konaku crkve druže, da razmenjuju mišljenja, da prosto upoznamo jedni druge ovo malo bolje, jer smo svi ti članovi te blagodne zajednice se pričešćimo. Tako da treba u dogovoru, patrijar Pavle govori o tome da ne treba dati ovo za pravo ni onima koji se često pričešćuju, ni onima koji se retko pričešćuju. Nego treba se upravo, duhovnik i zato služi da daje savete i konsultacije, dakle da se u konsultaciji sa duhovnikom ovo konsultujemo, dakle da se pričestimo, dakle kroz ispovest i tome slično. Ili imate ljudi koji recimo, moja praksa je neka, recimo da sam bio u Rudare, da je bila mala zajednica, smo i svi mi znali. I posle toga svi odemo dola i tako dalje. Sad nekom da uskratim pričešće, da mu kažem ne može, a znam da je možda on veći pravednik od mene i ko sam ja da mu kažem da ne može. E, stvari u velikim gradovima, znate, gde imate ljude koje nekada prvi put vide. Sam imao situaciju da dođu ljudi, ovo, pogotovo 90. godina se to događalo, dok još nije ni bilo veronauke u škole, dok se nije o tome toliko govorilo, dođe čovjek, postio je nedelju dana na vodi po nekim pravilima i tako da je, mada nema nigde pravo da postiš nedelju dana na vodi u poslu, i došao se pričesti i nekršten. On se ispoštovao, nije znao da treba da bude prokršten, pa da onda uopšte može da pristupi svetom pričešću. I onda imate takve situacije da ja kad nekog ne znam prvi put, prva stvar ja ga pitam ne da li se da ovo postili ste ili ne znam, da li ste krštena osoba. Dakle, na osnovu toga onda dalje idemo. Jer kad vi, nije stvar da nekoga odbijete, nego da sa njim porazgovarate, kad on počne da dolazi stalno u crkvu i postane član zajednice i tako kad ga znate prosto, znate njegovu porodicu to, onda je druga stvar, duhovnik može da da blagoslov, oni često pričešćuju. Ali kad nekog ne znate, ko ne živi crkvenim životom i tako dalje, moramo prvo da, što kaže, prođemo jedan proces, kaže ko doktor jednu terapiju, pa da onda polako, kad čovjek postane član blagotne zajednice, onda možemo dalje da postupamo i razgovaramo, dakle. Oče, zašto su mi dok sam vodio bezbožni život, poslovi išli dobro? Sa familijom i prijateljima su mi bili dobri odnosi, neprijatnosti bile retke. A posle krštenja, redovne ispovesti i težnje da ostavim loše navike, odmah su počele da mi se dešavaju neprijatnosti, a odnosi sa mnogima su se pokvarili. Zašto je to tako? Pa ja bih preporučio bratu da pročite u Starom Zavetu knjigu o Jovu. Dakle, ta knjiga na najbolji način oslikava situaciju zašto pravednici stradaju, a grešnici pod znacima navoda blaguju u ovome svetu, da je on, dakle, imao sve živo, dakle, ovo bogatstvo i tako dalje, ali onda Sotona došao pred Gospoda i rekao, uzmi mu to pa ćeš videti kako će se onda ponašati, a on je bio pobožan čovjek. I onda mu sve to uzeto kad je ostao, dakle, kad su mu došli oni prijatelji, tešao, on i dalje se on odreče Boga, a Sotona kaže, udari ga, kaže, bolestima, pa će viš kako će te psovati u lice. I pored svega toga, dakle, Jov ropće i tako dalje, ali na kraju se Bog direktno njemu ovo javlja. E sada, vidite, mi često imamo tu situaciju, sad zavisi koja je naša životna percepcija, kako mi shvatamo život, znate. Nije u bogatstvu nekad sreće. Što ljudi kažu zdravlje od Boga, pa ono, znači to je, što kaže ovo, zdrav čovjek ima hiljude želje, bolest ima samo jednu, dakle, da ozdravi. Dakle, i to bogatstvo i sve to, na kraju, što kažu ljudi, pravda je spora, ali je dostižna. Što kažu ovde naši ljudi, kraj će da kaže. Dakle, mi hrišćani, dakle, i ako gledamo kroz tu prizmu, dakle, mnogi svetite, recimo, poput naše kralje Minuti, ne bi bili kanonizovani, ako gledamo sa moralističke strane. Jer Bog nas ne gleda kakvi jesmo, nego kakvi ćemo biti. On nas gleda izvan vremena, on nas posmata iz perspektive večnosti, a mi gledamo iz perspektive vremena, trenutno neki čovek je, ne znam, najgori grešnik, gde će mu duša i tako dalje. A možda on bude kanonizovan za svetitelja na kraju, to je sve moguće, zato što mi ne znamo kraj njegov. Svaki čovek može da se pokaje, dakle, da promeni svoj način života, pa čak i pred kraj svoga života. I onda je to što kaže, e, dok sam bio ovakav ili onakav, sve mi super išlo. Da, ali što kaže sveti vladika Nikolaj Velimirović, kaže, u sreći čovek više neće nego li što će da se seti Boga. U nesreći, što kaže, bez nevolje nema bogomolje, više hoće nego li što neće da se seti Boga. U smrti mora da se seti Boga. Dakle, ovaj život neka traji 100 godina, opet je privremen. Nas čeka večnost.
kakvi će mu u večnosti biti. Dakle, naša dela govorit će o nama. Ne zato što će nam se na osnovu dela dobrih ili loših, pa smo mi zaslužili, nismo zaslužili. Hristos kaže, vi kad učinite nešto dobro, vidite, mi smo ko zle i lenje sluge bile dužne da to učinimo. Jer prirodno je očekuje se da čovjek čini dobre stvari. Loše stvari je, jer postoji zakon koji to kažnjava i tako dalje. Ali čovekova savest, dakle, je ta koja, apostol Pavle kaže, neznabožci, nemajući sebi zakona, sami sebi su zakone, se misli, dakle, savest njihova međusobno opravdavaju ili ukorevaju zbog nekih svojih ovo postupaka. Tako da prosto hrišćanin treba da živi život, dakle, i svoje talente treba da koristi ne za sebe, već za svoje bližnje, dakle, i svoje bogatstvo koje imaš. Zbog toga govorimo i danas, evo, o socijalnoj pravdi, da se ovim ogromnim kompanijama velikim, evo sada je to bilo na savetu G7, da im se povećaju porezi i tako dalje. Evo, ogromno bogatstvo, prirodne resurse iskorištavate, ljudi, ne znam, negde u svetu gladuju, a vi imate previše, to nije svima, čekajte, to pripada svima. Čak Nikola Tesla imao ideju da onaj čuveni Teslin toran, da se energija bežičnim putem prenosi besplatno sve domove. Ali su onda velike korporacije rekla, čekaj, to mora da se plati, nemo što tako da se besplatno deli. Dakle, prirodni resursi, dakle, struje, on je izmislio struje, on je postavljeno u prirode, on je samo izmislio našu način da nju kanališe, da može da dođe u naše dome, da može da je koristimo. Ili bilo šta drugo, to pripada čitavom svetu. I mi vidimo da danas to je jedna posebna tema o kojoj možemo da govorimo, evo sad se ti pokreti zelenih ljava i tako dalje, koji ne mora da bude uvek levečarski, imate desničarske zelene pokrete za očuvanje Božje tvorevine. Ovo, gde s jedne strane imate ogromno bogatstvo kod ljudi, 1% stanovništva, a s druge strane 99% stanovništva živi ili prosečno ili u siromaštvu, ili zavisi kako se to sad meri i tome slično. Ali prirodne resurse svakom dati, ne treba da bude gladnih, Bog je svakome dao, ali vidimo da se to ne koristi ravnomerno i da onda ljudi onda gledaju, vidi da ovaj ima previše. U principu, šta je onda i taj ide ima previše, nije neki, ne znam, što kaže od ovih tajkuna, ovi koji imaju milijarde i ono, nego ima malo više od nas, mi smo ljubomorni na njega, ne znam. Pa desio se, ako čovjek pošteno radi, imate razni poslova, ako nešto ne znate, možete da naučite. I treba da gleda da pošteno zaradi za sebe i za svoju porodicu. Dakle, nije bogatstvo samo po sebi greh. Problem je da je Hristos kaže, pazite se da ne skupljate blaga na zemlji gde moljac nagriza i da je lopo i podkrade, nego skupljate se i blaga na nebu. Znači, on zna da je nama sve to potrebno i na zabožci, kaže, to traže. I dao nam je dovoljno koliko treba. Ali nekada ljudska pohlepa koja u ljudskoj prirodi traži još i još i još više, znate, koliko god imate, skoro sam slušao jednog našeg ekonomskog analitičara koji govori o tome i sad voditelj ga pita, pa kaže šta on, što kaže, šta mu znači da bude, što kaže, da ako izgubi neku milijardu, što nije mu bitno i to. Ne, kaže, njima je bitno ne samo zbog novca, nego zbog psihologije, da bude prvi u nečemu, da on bude najbogatiji i tako dalje, vidite. Tu je problem, opet u ljudskoj glavi, sve odatle polazi, dakle, skupljanje novca, dakle, da imate taj prestiž, da budete prvi, da gazite ove ispod sebe, samo da bi na neki način došli do većeg bogatstva. Dakle, tu je logika toga sveta, pa ga šta mu znači što ne podeli sa drugima? Ne, to su ljudi koji nemaju dodira, da ne znaju kako ljudi žive uopšte. Dakle, žele da budu na vrhu i to je ta ljudska pohlepa koja stvara probleme u svetu i glad i sve ostalo. Kako treba tumačiti Sveto pismo? Pa Sveti oci, kao što smo govorili u jednoj ranijoj emisiji, kažu pismo se najbolje razume na kolenima, dakle, pre svega molitveno. Zato postoji posebne molitve da nam Gospod otvori um, da bismo mogli bolje da shvatimo istine koje nam Bog otkriva u Svetom pismu. Pre svega njega treba čitati, ali treba čitati i pomoćnu literaturu koju tumači, dakle, ovo Sveto pismo, da neke stvari ne bismo pogrešno shvatili. Recimo, jedan od protivnika religije u 19. veku, francuski istoričar Renan je govorio, kaže, pa Stari Zavet je najkrvavija knjiga u istoriji čovečanstva koju sam ja pročitao. Dakle, da imate taj deo jevrejske nacionalne istorije, ali da imate kroz psalme, kroz proročke knjige, da se najavljuje Mesija koji će doći. Kao što kaže blaženi Jeronim, koji iz Dalmacije bio rodom još u rana hrišćanska vremena, koji kaže da Novi Zavet u Starom se skriva, a Stari Zavet u Novom se otkriva. Dakle, on je ispunjenje, dakle, Staroga Zaveta. I na taj način, dakle, Sveto pismo treba shvatiti kao
knjigu Božiju, međutim pisanu ljudskim jezikom, te ne treba da nas sablazne, recimo, neke stvari ovo u Svetom pismu, jer možemo da ih razumemo samo u kontekstu celog Svetog pisma. Ako nismo pročitali celo Sveto pismo, ne možemo da razumemo njega pojedinačno, svaku knjigu ponaosob. Jedan sveštenik kod nas vodi nečastivi život. Da li mogu da se kod njega pričešćujem i da uzimam od njega blagoslov? Vladika Nikolaj, sveti Vladika Nikolaj, jednom kad su ga pitali isto tako određeno pitanje, on kaže, znate šta, i rđava žica provodi struju, jest rđava, ali provodi struju, ima svrhu. Tako da, opet, mi gledamo na greh kroz prizmu tog moralizma i onda stvaramo šablone, recimo, kod ljudi, ne znam, ako si kodeks ponašanja, što se danas imate negde, ako si profesor, ne znam, sveštenik, lekar, ti moraš da se ponašaš tako i tako. Međutim, čovek je biće koje se jedinom rađe nikada ne ponavlja, čovek je svako biće individua za sebe i on je takav kakav je. Što kaže, između dva svetska rata jedna devojčica pitala je u vezi veronauke. Kaže, ja, to je moj omiljeni predmet. Veronauka, ja to najviše volim, ali kaže, naš katihete je mnogorđav čovek. Dakle, vidite, to na nju nije uticalo. Ovo, jer mi treba pre svega da prihvatimo čoveka onakav kakav on jeste. I kažem, tu je problem međuljudskih odnosa što mi gledamo na čoveka našim očima, ne stavljamo se u njegove cipele, znate, i pravimo šemu da on treba da bude onakav kakav nama odgovara. Dakle, sve, kažem, zavisi do čoveka. Neko će uvek, što kaže jedan sveti otac, ne mogu da se setim koji kaže, dobri ljudi u svakom vide dobro, a loš čovjek u svakom vidi loše. To je ta, dakle, ljudska psihologija. Mi nekako svi gledamo neke svoje interese, gledamo sebe, što se kaže. Ne gledamo drugoga i ne želimo druga da prihvatimo ako ona na nešto, on ne sme da tako da se ponaša i tako dalje. Svaki apostol Pavle kaže, sve mi je slobodno, ali mi nije sve na korist. I zato treba uvek razgovarati, znači, da li treba da se pričešćujem? Pa naravno treba da se pričešćujete, nema to veze. I blagoslov da pa služi. Tako je, rđava žica provodi struju. Nema, nije do toga što kaže mnogi svetitelji, poput recimo naše kralje Milutina, ne bi, ako bi moralistički gledali, ne bi mogli recimo da budu proglašene svetitelje. Ili ne znam, Marija Magdalena i tako dalje, bila se bavila prostitucijom ili ne znam. Ali ovo postala je svetiteljka. Zašto? Zato što vi imate jedno, recimo, kod protestanata se to, ovo, mada ne ni kod njih toliko više, gre gledat na moralistični način. Znači, ja ne pijem, ne pušim, dajem redovno, plaćam porez državi, ovo, ja sam dobar čovek. Kod rimokatolika se, recimo, pogotovo pre onog drugog vatikanskog koncila, greh shvata u nekom juridičkom smislu, dakle, pravnom smislu. Znači, učinio si greh, znači, zaslužuješ kaznu, je to da ona bičevanja, ne znam, po ulicama kad ima ne karnevali i tako dalje. Znači, sve što si izgrešio, moraš da budeš adekvatno kažnjen. Znači, epitime, što ti kažeš, to je da bude, znači, kazna, znači, pogrešio si, kazna da bi si skupio zbog toga. U pravoslavlju se greh gleda u ontološkom smislu. Greh, martiros, prevedeno sa grčkog jezika, uzet je iz vojničke terminologije. I u bukvalnom prevodu znači promašio metu, kad onaj gađa iz luka i strele i promašio metu i oni kažu, to, i ta je reč uzeta za, kod njih za reč greh. Znači greh se shvata u ontološkom smislu. Promašio si put, kao bludni sin, on se setio da je otišao s tramputicom, nisi išao putem koji treba i otišao za lutosi. Ali zato se pokajanjem vraćaš na pravi put, vidite, nema ni moralističke osude, piješ, pušiš, nisi, ne znam šta radiš, loš si čovek, ili ne znam, sad mora kazna, nego ne, sam shvatio si da si pogrešio i vraćaš se na pravi put. To je u stvari, na taj način treba da posmatra, tako nas Bog posmatra. I onda mi tako treba da posmatram bližnje. Ne sudite da ne biste bili osuđeni, kaže Hristos Svetom pismu. Ali oče, ljudi uživaju da, pa posebno sveštenicima, pronalaze mane. To znate pa, vi. Pa znam, pazite, to ja kažem, to je svojstveno, je, ne znam, ženama više da imate muškaraca koji su, ne znam, gori od... Evo, konkretno kažu, ja kad vidim da taj sveštenik to i to radi, ma neću nikad u crkvu dođu. Pa to opravdava sebe, taj nije ni ušao možda u crkvu, ali eto, njemu to služi kao izgovor, eto, on je tu uradio, pa ja ne znam, zbog svetog Nikole,
ovo ko komunisti, ono, ja mrzim ovog Nikolu i tako da je svakog se zove Nikola. Jedan tako komunista govorio, pa da, eto, mislim, ko do te mere. Ali to, sve su to nama neki izgovori. E, on je tu radio, ne znam, neki, ne znam, lekar primio mito i tako, slušamo i šta sad, da, svi su takvi. A ne možeš da gledaš kroz prizmu jednoga čoveka, da gledaš sve, svako od nas greši. Znači, to ne mogu, nema čoveka da živi da ne greši, kaže jedna molitva. Ali stvari u tome da, da uvek, što kažem, zavisi od karaktera čoveka i kojim očima on to gleda. Da li gleda na toga čoveka, znači da to nema, aha, vidi on, kad on to radi, pa kaže, vidi šta policija, vidi kriminal i tako dalje, pa šta, što onda, kad oni to rade, što ne bismo mogli mi. Znači, ne možemo na taj način da gledamo na stvari. Znači, moramo da gledamo ovo svakog čoveka pojedinačno, a ne da gledamo kroz njega, da gledamo celu profesiju ili ne znam šta već. I tako je, da stavimo isti koš i da pre svega gledamo čoveka kao ikonu Božju, kao bogoliko biće, znate. Ljudi su se potpuno danas, u današnjem vremenu, otuđili jedni od drugih, znate. To je potpuno jedno otuđenje, da niko nikoga ne želi, da se svako smatra da je on u pravu. Znači, ovaj drugi nije u pravu, nema veze. Znači, ja sam u pravu, on nije u pravu. I to je neka sad. Čak ljudi na ispovesti dođu i krenu da dogovaraju nekoga. Kaže, učinio te greh, ali to je zbog toga i toga, ovaj me i tako navaj i tako. To nije ispovest. Nema u ispovesti, ne možeš da ukrivljuješ drugoga. Ti si kriv. Znači, ne možeš da sve nam uvek je đavo dežuri krivac. Pa njemu je to posao. Ali ti si svojom voljom to prihvatio. Dakle, do tebe je. Što si prihvatio, dakle. Ali zato što kažemo, kroz to pokajanje i kroz ti međuljudski odnosi su najbitniji. I taj odnos sveštenika oko plaćenja i tako da. Sve su to međuljudski odnosi. Nije to više moralno, etičko pitanje nego li ovo finansko. Oče, molim vas da mi objasnite, čitao sam, ali nikako mi u glavi ne ulazi, šta je to prelest? Pa evo, ovo je, ovo čemu smo malo pre govorili je prelest. Dakle, da čovek smatra sebe, znači, nekom veličinom. Dakle, on je apsolutno u pravu, drugi niko nije u pravu. Dakle, on, njemu se javila Bogorodica, njemu se, ne znam, neko javio. Dakle, on taj koji ima pravo da uči. Svi ostali, znači, su, ne znam, znači, to je kad čovek umišlja, dakle, u mišljenju, u stvari, to je prelest. Da čovek o sebi ima neko mnogo uzvišenije mišljenje, što kaže Hristos, mnogi prvi će biti poslednji, poslednji će biti prvi. I kad kaže, da, kad dolazite na svadbu, ono kad onim farisejima kaže, ti sedni, nemoj da sedaš u prvim redovima pa da te posle pomere na začelje, nego sedni na začelje pa će ti biti čast ako dođe domaćin i kaže ti pomeri se na neko više ovo mesto. Dakle, to je prelest i opet sve to govori o karakteru čoveka. Poštovani prijatelji, ako imate pitanja koje želite da postavite ocu Miroslavu Jovanoviću, pošaljite na dole navedeni e-mail. Ako želite da pomognete rad produkcije, imate uputstvo za plaćanje. Hvala svima koji prate Pragmatikos i da najavimo, u narednom periodu bit će puno, puno zanimljivih emisija, tako da pratite Pragmatikos i uživajte. Sve vas pozdravljam, živi bili. S Bogom.